Komšenice, jesi li čula za novu Vitalovu nagradnu igru? Toyota Yaris, Pariz za dvoje. Baš ćeš ti da dobiješ. Pa što da ne? Pošalješ račune za samo 400 dinara Vitalovih proizvoda i tebe će da izvuku. Velika Vitalova nagradna igra. Pošaljite račune za kupovinu Vitalovih proizvoda u vrednosti 400 dinara i osvojite vredne nagrade. Suncokretima do nagrada. Vital.